Petisa. Na biurkę. Skacz. Skacz. Jeden, dwa, trzy. Góra. Wydyga ją jest słaby. Ajde, ajde, góraj, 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 góraj. A rymy tam, a nasz pełna. Mycia, a rymy tam, a nasz. A nie, nie, nie. Ajde, kad pipneš tamo, reci kraj. Kad pipneš ilicu, reci kraj. Bravo! Ovo je samo jedan deo šta smo mi naučili. Mi smo mnogo toga naučili, ali kratak čas, pa ne možemo baš sve da vam pokažemo. Ali bili su super. Sad ćemo sve ovo skloniti, pa ćete onda vidjeti šta su devojčice naučile. E sad vas molim samo malo da pređete sa ove strane da mi